Dragi naši, svi koji ste do sad niste pretplatili, imate priliku. Pretplatite se na naš kanal i pogledajte naše pozitivne videe. Pozdrav. Pozdrav. Hoćeš ti malo snimati? Ako hoćeš, ako neš, ne neš. Smatam se kadrove. Tak da ih hvataš, ti si valovi za pljuškaši na tuži. Ima to jako teško. Trniš. Je to hladno? Nije. Malo snimim i onu. Ne može. Tam. Ahem.
sam smjeru. Evo za momentu da ćemo što bi to. Ne, snimala sam. Dobro, ok. Možeš malo spustit recimo, ne, to dižeš. Puštaš ovo. Aha. Znači prema, e tako. Onda probaš centrirati sliku tako da ga vataš, ne? Ovako. Užiš. Da vidim šta, šta snimam. Malo se vidim da... Malo se vidim da vidiš da si galebu očekala. Glavu. Malo ću više slika galeba napraviti. Znači, kada mi ti bude mora i da ti skivanje vale? To ti je najbitnije, to ti je glavni efekt, to ti je znači kada... Znači, tebe zanima za priskivanje mora mora. To ti mora biti na križu, znači... Kužiš? Da, shvatila sam. Znači, što više kamera mora ići ovako. Kako mora ići? Ne, ovako. Ne, ne, ne. Ovako. Ovako, prema mora. Ovako. E, tako, tako. Malo mrvice, malo, pa oči, malo smanju sliku. Probaj dvanih stupa. Dobar, sad sam držiš kameru na jednu minutu, tako da da vidiš što će se dešavati, da pričaju valovi, što su super odlični kadrovi, odlični. Super kadrovi.
I onda pomalo kužiš mičiš ono. Možda sretno, sad ne znam. Probaj dignut kameru, ali lagano, lagano. Odpusti si ovo. Tako, probaj onaj otok snimiti, pa da ti se ljudi ne vidi. Kakud god možeš. Dobar. Gornji kadar. Se malo izoštri od tako da ljude ne hvata. Dobro, ali možeš onda prosit sam da premalo. Evo ga ovako. Znači, evo odlično. Baš klinkalo. A, gledaj, mogla si ima zgurat na mora. Ah, tako hoću. Dobro. Sad vratiš kameru na mora. Mislim. Neko je stisnio stop. Da. A dobro, evo sad ćeš napraviti još jednu snimku. Jeste jedna bicikljera, a što se dobro? Dobro, odlično. Ja tu sad više neću niš govoriti. Dobro. Ja mučim. Dobro. Tako, i sad ima i tu. Tuđu s poziciju. Dobro. Eto da se lakšiš malo tehniku. Ne znam. Sad. Jeskodica neće bude na moru, znači da ti je lakše neće. Dobro, odlično je sada.
tako, bravo, bravo, bravo. Kadar mi ti bude suma mlada, kuži? Dobro. To ti ne bitno, hvala bi. Kada ti hvala? Znam, znam. To ti ne bitno, to ti je obitno. Thank you.
počelo još pricati jače do tuda sve. Dobro, nema veze. To će biti video film. Da ti ne bi po mobitelu poštricalo pa... Ne, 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 ja. Pogledaj ovdje tamo. Mor. Da, vidim. Dragi naši, zatvaramo ovaj video. Da, pozdrav.